Na koji nam način tehnologija može pomoći u prevenciji bolesti? Ima li povezanost između klimatskih promjena i novih virusa kao što je korona? Moj gost na ovu temu, magistar farmacije Pavle Zelić iz Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije. Pavle, dobro jutro i hvala što ste danas naš gost. I eto, od toga da krenemo, da li može da nam pomognu u prevenciji raznih bolesti veštačka inteligencija? Svakako, veštačka inteligencija ima važnu i veliku ulogu. Ona olakšava zdravstvenim sistemima ono što je najčešći problem, a to je deficitarnost stručnog kadra. Naravno, ne može da zameni lekare, ne može da zameni tu negu i empatiju koju pruža bilo koji zdravstveni radnik, ne samo lekar, sestra, farmaceut, moram naravno da istaknem i moje kolege, ali nam može pomoći u određenim poslovima koji su zamorni, koji zahtevaju dodatno vreme u nekoj delu administracije i može pomoći u pripremi za onu konačnu odluku o dijagnozi. Znači, što više damo informacija veštačkoj inteligenciji, to će ona lakše naučiti i od različitih potencijalnih ishoda neke bolesti preporučiti onaj najbolji. Naravno, konačnu odluku uvek mora imati čovek, ali prosto ona nam zaista daje sada šanse da praktično repliciramo ono što je um lekara, zdravstvenog radnika koji može da u stvari utiče na to kako će se ne samo pojedinačni pacijent, već čitave populacije, jer mi ovde gledamo i na populacijonom nivou rešavati problema, naročito je predviđati neke buduće scenarije. Upravo to, kada pričamo o budućim scenarijama i uopšte kad kažemo veštačka inteligencija, razmišljam uvek je neka asocijacija na budućnost. I kada je u pitanju zdravlja i budućnost zdravlja, da li može uopšte da se prognozira kakva će biti? Možda i nezahvalna, ali kakva bi bila prognoza zdravlja? Koliko će nam oni u tim situacijama pomagati? Situacija u prognozi zdravlja je takva da mi očekujemo da se produžava konstantno životni vek čoveka, pre svega smanjivanjem dečijeg mortaliteta, znači da nam što manje beba i dece umire. Naravno, na neke stvari ne možemo uticati, kao što su neki ratni sukobi, ali možemo uticati na kvalitet života, na rešavanje bolesti, hroničnih stanja i produžavanje kvalitetnog života. Znači, mi ne želimo da imamo bolesnu staru populaciju koja eto, se održava tek u životu, nego da oni zaista žive ispunjene živote i u tome nam tehnologija može pomoći. Ne samo sredstva znači, u tom softverskom smislu, već i medicinska sredstva, razne vrsta pomagala koja u stvari omogućavaju da živimo zaista pun i kvalitetan život, pa eto možda i preko 100 godina. A pomenuo sam i u najavi koliko klimatske promene su povezane sa svim novim virusima. Eto, imali smo koronu i uopšte sa raznim virusima. Naravno, uništenje životne sredine i zoonotske bolesti znači, koje prelaze sa životinja, kombinacije različitih životinja koje se u prirodi nikada ne bi susrele su najverovatnije dovele i do SARS-CoV-2 virusa i mnogih drugih potencijalnih i prošlih epidemija, ali i mogućih budućih pandemija. Mi moramo postupiti odgovorno, zaštititi po svaku cenu ekosistem, životnu sredinu, ne uništavati više. Klimatske promene izuzetno utiču na to da se dolazi do migracija i naravno pogoduju razvoju virusa koji imaju pandemijski potencijal. Ne želimo da plašimo nikoga, ali prosto želimo da ukažemo na odgovornost prema planeti. Jednu jedinu imamo, moramo je spasiti, a tako ćemo spasiti i sebe. Hteo bih samo da pomenem, isto organizator inače je predavanje na kome će se čuti baš predviđenje iz Centra za kontrolu bolesti. Gde će biti u rektoratu, je li tako, Beogradskog univerziteta? O čemu će se govoriti? Tako je, 31. u 12 časova u rektoratu u svečanoj sali. Velika zahvalnost i prorektorki Zorici Vujić na ovome i naravno velika čast da profesorka Holly Patrick sa Emory univerziteta na kojem sam i ja bio kao stipendista američke vlade dođe da nam održi predavanje. Ona predstavlja i fakultet Rollins, jedan od vodećih na svetu, top 10 i pre svega Centar za kontrolu bolesti, održat će jedno ekskluzivno zaista predavanje upravo sa predviđanjima potencijalne tri velike pretnje po javno zdravlje u budućnosti. Pandemija i kako odgovoriti na njih, klimatskih promjena i obazrivog razvoja veštačke inteligencije i tehnologije. Znači, moramo biti odgovorni, postupati pažljivo, jer postoje i različiti rizici vezani za ove nove tehnologije i u tom smislu će nam profesorka Patrick zaista dati ekskluzivan uvid u to šta se o tome radi, razmišlja i kako se CDC priprema za sve to i kako ćemo se naravno i mi pripremati. Ona će cele nedelje boraviti u Srbiji na poziv State Departmenta i pre svega Agencije za lekove. Imaće seriju sastanaka sa državnim zvaničnicima. Na više fakulteta će održati predavanje, biće i u Kragu u petak, tako da eto, pozivamo sve koji su u prilici da dođu pre svega sutra u rektorat u 12 časova, čuće zaista nešto. I da čuju predavanja. Da. Upravo tako i naravno pričat ćemo još o ovoj temi i u narednim danima. Naravno, svakako. Hvala mnogo što ste danas bili naš gost. Hvala i vama.